kamera te ne želi fokusirati, odbija. Svakako ti ćeš imat danas, kako se to kaže, zadatak da me slikaš, jer imam nešto što moram hitno baviti do 12. Ajde, ustanite na 20. Idem. Trebam ići napraviti, kao što ste čuli, neke fotke za nešto sa sponzore, sa čim sam kasnio. Moram naći nešto da obučem i moram trčat da to odem obavit, da stignem srediti te slike i poslati ih prije 12. Jezivo. Stvar koju niste znali da trebate je ova jedna parna pegla. Jučer mi se toliko izgužala ova majica, a odlučio sam da ću se danas slikati u njoj. To je stvar koja pomaže doslovno u roku sekundi. Život. Instagram. Život je Instagram. Da je Davor biti lako, šta? Davor bi bio svako. Tako je. Pokaži nam to zmi iz hotela. Tada! To je to. Idemo na drugu lokaciju, napraviti druge još fotke i onda nastavljamo. Sad se idemo fake smijati. Kaj veliš, jel ih imamo? Imamo, jel ih imamo? Pred bro, baci ga, baci ga, baci ga. Obavili smo sve što smo trebali. Sad je 10 sati 26 minuta, imam dovoljno vremena da odem kući, sredim to što imam, pošaljem. Ako Bog da, bit će dobro. I neću se morati izlaziti više slikat i sve super. Su to bijeli, gori zeleni, gdje je snijeg. Ne znam imate li vi nekad ove momente kad samo random sjednete na neki sunčani dio u kući i punite baterije, jer ja to baš volim i doslovno nekad samo oko legnem i uživam. Razmišljam kao da sam negdje na plaži, zapravo samo sjedim na podu kuhinje. Vidite ko nam je doš! A ja to snimam za vlog. Yes. Ja, ko će drugi? Ja, ko će? A što izgleda? Pa kad si bila gladna, ako onda ćemo prvo jest, pa što onda smijem? Pa ti si žela, Everi, di, da duše nisam vas kvala zadnji put u fatuka, vreda sam vas vidjela. A žele, nisam se uvijek u stovu. Pa nisam dala sasnimo stovu, znam se kažem. Da, nisu nam dali. Mi je bilo sastavljeno. Dvaj. I kakve slike su ovone? Pa tu mi je mrlo. Sa ovog aparata? Pa bolje su sa onog velikog. Pa sve što je veće je bolje, ali ne. A Sheila nam je prelijepa koji je uvijek danas kad je stigla, baš je bila prava dama. Sijaš, ali je to. Došli gosti, Amer skuho dostavu. Ko da je neko s roštilja pokupio ono što je ostalo kad se ugasi, vani. Jel ti krivo? Ja bi njegu. Pa zamijenite se, što? Ne, miriše, voga, vjerujem. Pa mislim da je prelijepala ti ovo ja to. Miriš ovaj krompir, baš, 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 baš. Ja. Što je moje, to je moje. A ima i svoje plastične. Za mene je ovo, šansa, ga mi zbavu moje. Ja, ja. Miriš krompir. Tada! Oj, ljudi, koliko sam ne trepao. Nekate. Ej, ne mogu. Izašli smo iz kuće, znači ovdje u gradu je tolika gužva. Ne možete vjerovat koliko auta ima. Niko se nigdje ne miče, isto kao da smo u New Yorku. Koliko je lijepo i toplo vani, ljudi moji. Uglavnom, odo smo na šišu i da popijemo pićence van kuće. I onda ćemo ići u Casabianku potrošiti neke pare. Da, Ma nisam.
vidi, bala kaže čupava. Kaže se hvala. Ma nije, i kaže se istina. Znači, ljudi, sprema se mantija, a pored mantija imamo štrukle. Eto ga, hrana je gotova. Jelda je već snimila svoj story. Jeste, Jelda je sjela u vrh sobe, briga je niko nije. Na čelo, ko šefca. Pa tako da. Pa je ova sramota vas četvorca ja, da sjedim srbočno. Zamisli da ne. Ja sam dana, a nije vas dobro. Dođe čovjek u goste. Dođe u goste čovjek. I popravljaj, brat. Pa jesmo li najbolji prijatelji, nismo? Predobri, predobri. Ali ova scena, ti tu koja pričaš, a njih dvojica se dive. Ja, jes. Čekaj da upalimo još malo svijeta. Ja, meni ima bušna lica. Dobio. Dobio i ne znaš šta je. A te mi pokaži. Ne znaš šta je. Šalim se. Znam šta. A te im pokaži. Ovo je što kaže na što na čije dvoje. Šok je vjeve. Govori jedno, govori jedno na čameru. Pitam ja njega, neki dan imaš šaraf cigare, ako volam da te završi, mogu. Vadi od me šaraf cigare, daj za molim te, donesi šaraf cigare, kakav šaraf cigare ima. Vidi! Momački! Kaže me, kaže neko kakav ti je šaraf cigare, kaže momački! Pa pravi momački šaraf cigare, šta si? Oj Bože, dragi, to se... Ali, jel radi? Jel radi? Jel služi svrsi? To se zove domaćinska. Uslika ja tebe, nisam se navikao. Oj što ti je lijepa ova tu pozu s pampas. Jest. Mogu sam te slikati. Mogu, imam što. Imaš, e se on slikala već. Pa jesam. Pa dat ću ti ja nešto, neku duksaricu, samo dobro. Ne daš pangaj, boga. E, pangaj. I sad ja ovdje pam. Bež, bež, pangaja, pampas, pam, pamgaja. Haj. Ti imam ja mala mačiće. Haj, on vam rad popravlja, a ja vam čistim. Pa ja bi se sama sasvim. Mevlida je ošto zdravljena. Ja bi se sama sasvim. Spavaš u mimo, Mevlida. Hajde, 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 hajde ima još tu pašu. Hajde, pa što lako, moram se šta izgledovalo. Se volje vidje to, ali... Jelda, da ne bi bilo da snimam gustio, mi za si naopako ukla trener. Pa nije, stoji, ne. Znači, ljudi, prvo sam ovo naopak, reko ispravit ću ja brzo. I sad ustavljamo da sam i ovo. Ja sam izgledala na godi. 2 hours later. I evo ga, otišli su gosti, treba sad samo malo da se počisti iza njih. Mislim, gosti to su već ljudi koji se lagano mogu useliti s nama. Šta hoćeš? Uglavnom, sad treba samo malo da se počisti ovo ovdje. I onda ćemo izgledati. Čistio sve, sve se blista, mašina je upaljena i možemo ići gledati film. Pogledali smo, ja sam siguran, sve filmove na Netflixu koji su dostupni za naše tržište. I kad kažem sve, mislim samo na one koji valjaju, čak i one koji ne valjaju, neke smo pogledali, bolje da nismo. Uglavnom, našli smo par nekakvih novih filmova koji su izašli u zadnje vrijeme, tako da ako će biti worth of watching vam ih preporučim, ako ne, kao da se ništa nije ni desilo. Uglavnom da, tu bi odjavio ovaj vlog, hvala vam svima na gledanju, vidimo se u idućem videu, velika pusa, ćao!